Pa ako se uđe ovakvu utakmicu kao što su mi ušli u prvom poluvremenu, sigurno nije ništa ni bolje za očekivati, ali mi smo sada bili jako bitni, pošto smo pobedili Željezničara, odigrali dobro i onda na Balkanu je normalno da možemo sledeću utakmicu s opustimo. Tako da to lice, moja ekipa u prvom poluvremenu je zaista bilo jako loše. Moram priznati da je Borac, ono što smo mi hteli da igramo, otvorio tako utakmicu, maksimalno agresivno, spustio loptu, brzo igrao, tako da jednostavno i došao zasluženo od tog vođstva od 1:0. Drugo poluvreme sigurno totalno druga slika, jer smo mi preuzeli inicijativu i pokušali doći bar do izjednačenja, što nam nije uspelo. Ostaje jednostavno žal za bar jednim bodom, ali šta je tu je, moramo gledati na drugim mestima, oduzimamo. Mi smo imali priliku danas da se približimo toj zoni koja može da računa na neki play-off. Sa ovom utakmicom se za puno nedelja udaljili od toga i jednostavno moramo pokušati u sledećim utakmicama doći do bodova. Želeo bi se zahvaliti na gostoprimstvu i poželjeti Borcu sve najlepše u sledećim utakmicama. Idemo u etno selo Stanišići gde ćemo raditi do subote uveče, tako da pokušat ćemo malo, ono što se kaže, našeg stila, ili što ja moram reći, mog stila ekipi da ubacimo. To je naš domaći zadatak sad momentalno. Imaćemo tamo najverovatnije jednu prijateljsku utakmicu, mada nam je Zemun otkazao, ono što se kaže, u 5 do 12, jer nisu uspeli da nađu 300 € za autobus koji je trebao dođe do etno sela. Tako da sada je teško naći protivnika, ali ako ga i ne nađemo, sigurno da ćemo i u subotu onda raditi 2 puta na dan i pokušati jednostavno dići malo ekipu i fudbalski i u svim segmentima.